Sportski centar i opština Pirot u saradnji sa Plivačkim savezom Srbije će u narednom periodu, eto da kažem u toku meseca marta, konkretan datum 18. 19. 20. pokušati da organizuju na nagovor ljudi iz Plivačkog saveza jedno takmičenje, zimsko prvenstvo ili državno prvenstvo, još uvek nisam siguran kako oni to zovu, za pionire i kadete. Po informacijama, eto i u dogovorima koji imamo trenutno sa njima, ovde smo na zatvorenom bazenu, trebalo bi da bude negde oko 300 do 400 posetioca, odnosno plivača u našem gradu u ta tri dana. Mislim da je to jako bitan događaj i da evo, posle dva meseca rada zatvorenog bazena je dokaz da je nešto lepo urađeno i da je zatvoreni bazen bio pravi pogodak.